Narode, dobrodošli u pećine. Kada budete ušli unutra, ne odvajajte se od turističkog vodiča i ne lutajte sami. Delovi pećine još uvek nisu razvijeni i izuzetno su opasni, a ne bismo voljeli da izgubimo nekog. Bolje bi bilo doktor Ziju da je pogodio da u ovoj pećini postoji dinosaurus. Pa koliko puta do sada je pogrešio? Ja ne znam toliko ni da brojim. Ali barem oni dosadni turisti nisu krenuli sa nama. Pitam se zašto? Ovo je najlepši deo pećine. Sva sreća, Ede, pa imam jednu slobodnu ruku koju mogu da te premlatim. Da, baš imam sreće. Nema besplatnog ručka. A znači prvi put idemo. Max će propustiti autobus. Znam, opet je zaboravio svoj dinodržač. A sva sreća da mu je glava dobro pričvršćena. Da, to je Max. Uspeo sam! Baš si bio brz. Da, išao sam prečicom kroz biblioteku. Da li ti dino drže čutišan? O, hvala što si me podsjetila. Dobro, sve je spremno. Ajdemo već jednom, šta čekamo? Slušaj samo sebe, zar ne vidiš da uvek kasniš? Ne vidi. Evo me! Jeste li spremni? Zdravo! Drago mi da vas vidim. Ja sam Michelle, vanredni vođa naučnog putovanja. Ej, jesu li svi uzbuđeni zbog ove ekskurzije kao ja? Mislila sam da nikad neću zaspati, ali sam uspela. A onda mi zazvonio sat i nisam mogla da verujem. Imam osjećaj kao da je Božić, osim što nema snega i poklona. Što baš ona da nam zapadne? Ne znam, meni se sviđa. Nadam se da će se malo smiriti. Samo je uzbuđena zbog ove ekskurzije. Pa i ja sam, ali ne igram svuda naokolo. Mislim da je ona uvek ovakva. Sada kad smo svi tu, ulazimo u autobus i krećemo na put. Pokret, pokret, pokret. O, nadam se da neće ona da vozi. Ja? Može li neko da mi kaže koliko ćemo biti zakopani pod ovim kamenjem? Pogledao bih na sat da ti kažem, ali mi je ruka zakopana u kamenju. O, znaš da dobro zvuči? Čorba, baš bi mi prijala. Ajde, brzo reci. Nisam baš siguran. Vidiš da počinje da se gubi, reci pre nego što bude kasno. Ovo ti je jedina šansa. Ursula, Zender je upravo spomenuo Matoru! Kako se ustuđujete da go izgovorite te reči? Skromit ću vas! Skromit ću vas! Hajde, ponovi to, Ede. Misliš da sam stara? Znam da ti i Zender pričate o meni iza leđa. Mislite da vas ne čujem, ali čujem vas. Čujem svaku reč. Vidi, Ursula, uspela si da nas izbaviš iz gomila kamenja. Uspela sam, ko bi rekao? Suviše sam razbijena da bih vas isprebijala. Hajde da nađemo hranu pre nego što mi Ede zaliči na krofnu. Krofne. Wow, ja sam mislila da je moj stomak glasan. Čiji to stomak krči kao pokvareni buldožer? Nije moj! Ni moj. Tako je, svalite na mene. Jesi li ti Zira? Zdravo. Možeš li da mi učiniš veliku uslugu i sedneš pored ove devojčice Amy? Potrudi se da joj bude prijatno. O, u redu. Zdravo, jesi ti Amy?
Da, ja sam. Ekskurzije su baš zabavne, zar ne? Šta? Pa, mislim da izađemo malo iz škole. Kako putovanja ti voliš? Ja volim muzeje, ali pećine, to najviše volim. Pa, valjda. Nisu loše. Današnji put će biti zabavan. Da. Pećine su grozne. Ovo je verovatno puna ljigavih guštera. Nadam se da nije. Jesi li dobro? Čula sam reč gušteri. O, Amy, ti voliš guštere? Da, puno. I ja volim guštere. Stvarno? Naravno. Mislim da su jako slatki. Imaš li neku kućnog ljubimca? Ne, više ga nemam. O, baš mi je žao. Šta je bilo? Jesi li dobro? Hoćeš da odem po Michelle? Ne, dobro sam. O, u redu. Tada! Deco, evo nas na ulazu u pećinu. Zapamtite, pravilo broj 1. Speleolozi se nikad ne odvajaju. Speleolozi su istraživači pećina i jako im se sviđa ta reč. Uvek me natara na smeh. Idemo! Leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna. Juhu! Slušajte tamo kako eho odzvanja u zidove. Glas mi ovdje još bolje zvuči nego kad pevam dok se tuširam. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do! Zvuči kao rock zvezda, zar ne? Zašto je ona tako tužna? Nisam sigurna. U autobusu smo počeli da pričamo o gušterima i ona je odjednom postala jako tužna. Teško je kad si nov u školi, a uz to ona je jako stidljiva. Da. A sad, deco, vreme je za najuzbudljiviji deo naše avanture. Vrhunac ekskurzije, moj omiljeni deo dana, ručak! O, kako sam gladan, počinješ da mi ličiš na hamburger. Mislim da sam namirisala fatamorganu. To nije fatamorgana, već prava hrana! Idemo! To, obožavam ručak! Opet sama. Amy? Hej, hoćeš da dođeš da jedeš sa nama? Zdravo, maleni. Hej, čekaj. Amy, ne idi tamo. Može da bude opasno. Vrati se. Amy, gde si pošla? O, jurila sam ga. Guštera? Pa, zato što me izgleda... Pa zato što me podsjeća na Hanu. Hana je bila moja iguana. Morala sam da je ostavim kada smo se preselili. To je baš tužno. Ovo ne zvuči dobro. Da vidimo šta se dešava. Znači tu si. Čekaj, vrati se. Ostavite moj ručak u god da ste. Recite ko smo mi. Ovdje smo da... Napravimo haos! Napravimo haos! Ma nemojte, niste vi dorasli Michelle, profesoru fizike i opasnom turističkom vodiču. Sviđa mi se! Mene nervira. I mogla bi da prestaneš da kriješ godine iza te mladalačke šminke i garderobe, matora. Matora, ti si toliko stara da si sigurno išla u školu sa Abrahamom Lincolnom. Kako ti se to sviđa? No, ma nemoj! Ti si toliko stara da se sigurno sećaš kada se mrtvo more razbolelo. Ti si toliko stara. Čula sam da si prodavala hot dog u prošlom veku. A ti si toliko stara da si bila drugarica sa Benom Franklinom. Hej, ti si na ovoj ekskurziji, matora! Ja nisam stara i prestani da me tako zoveš. Max, ti znaš ko je ova odvrta žena? Imaš velika usta za jednu veliku devojku. Max, pogledaj! Vrati mi moj lunch paket i idi tamo odakle si došla. Zaboravljaj, Vino držač. slavili smo i uzet ćemo sve što nam se sviđa. Uzet ćemo to za poneti. Moj divni ručak. Kako ste mogli to da mi uradite? Šta je to? Prema ovome, dinosaurus je pored nas! Pa šta da radimo? Isto što i uvek. Idemo da ga nađemo. Uzeli su mi ručak. Gde ste pošli vas troje? Sad tek ne smemo da se odvojamo kad su ovi kradljivci sendviče na slobodi. Bit ćemo mi dobro. Hej, gde je otišla Amy? Šta? Nestala je.
U redu je, neću te povrediti. Ostavi ga na miru. Tugolica, hej, i ti si ovde potpuno sam, isto kao i ja. Nije zabavno biti sam. Jesi li gladan? Evo, imam ovde ceo ručak. Probaj, možda će ti se dopasti. Kako ti se čini? Sviđa ti se? Sjajno. Evo, uzmi ostatak. Prosto sam sigurna da su oni zli kradljivci sendviča kidnapovali Amy. Došli tu po sendviče i zgrabili devojčicu. Šta sad da radim? Šta sad da radim? Sad imamo šansu. Hajmo. Hoćeš da se sklonimo od ljudi? Dobro, prati me. Dobro, skupite se. Vreme je za ručak. Kladim se da imamo cheeseburgere sa pomfritom i kiselim krastavcem. Ja se nadam da je veliki biftek. Mora da se šali, samo pirinač. Ima kolača za dezert, ja ću da ih pojedem. Pa, ako smo toliko gladni, možemo da se pretvaramo da su to cheeseburgeri. Pa ja sam dovoljno gladan. Šta sad? Šta se tamo dešava? U pećini ste već 2 dana, gde je moj dinosaurus? Kad bih znala, verovatno bih napravila roštilj od njega. Amy je otišla u onom pravcu. Nadam se da nije naletela na dinosaurusa. Signal dolazi iz pravca ispred nas. Wow, divan je. Jedničak, kladim se da si jako udario glavu. Ozdravi! Znam, to ti nije puno pomoglo. Nežne oči. Moja najbolja drugarica Hana imala je takve oči kao i ti. Opet sam živa! To je bio najbolji zamišljeni cheeseburger koji sam ikada jeo. A kolačići su bili savršeni za kraj. Ma nemoj. Ursula! Kako se osuđuješ da mi spustiš slušalicu? Poslao sam te u važnu misiju. Svesni smo toga, doktore, ali teško je činiti zlodela na prazan stomak. A znaš šta će biti još teže? Kada vas puževe budem zamenio droidima. Sad nađite tog dinosaurusa i će vam ta pećina biti večni počinak. Onda se objavljuje! Ovo je kao lavirint. Znam. Kako da znamo kuda treba da idemo? Beri bilo koji put. Upotrebit ću instinkt. Toliko o instinktima. Zdravo, Zira. Amy, pazi! Wow, Joufocefalus. Amy, moraš da se skloniš od dinosaurusa, opasan je! Ne brinite za to. Ne bi me on povredio. Vidite, mi smo dobri drugari. Wow, stvar? Šta sad? To je dobro pitanje. Amy, mislim da treba da se vratimo u grupu. Ali Hana je ovde sama. Ne mogu da je napustim. Amy? Vidi, ko nam je tu. Baš lepo. To je ona matora! Hoćete li prestati tako da me zovete? Ako se ponovi, nateraću vas da platite. A sada, idemo, dinosauruse. Neverovatno. Amy, suviše si blizu! Da, ali hoću da... Hej, šta se dešava? Šta radite tamo, deco? Dođavola, sad je ceo razred tu! Ovo ne valja! Ovo uopšte nisi
situacija pozitivna za učenje? Čekajte, razmislite, ja sam ovde nastavnik, za to sam malo plaćena. Sjetite se šta smo učili, deco, da je George Washington ovde mogao bi da poseče drvo trešanja. A ne, nema smisla. Albert Einstein, od njega definitivno možemo nešto da naučimo. Možda ne u ovoj situaciji, da je Davy Crockett ovde obilastom poputao životinje. Hajde, deco, popričajte na besredno, mi ćemo vam pomoći. Taj dinosaurus je upotrebio zemljotresnu saplju. Spino, hoću da vidim moćni protivnapad ili niko neće izaći odavde. Štitiš me, zar ne? Ne zadugo, stala si što... To je bilo sjajno, Rex! Da li joj je dobro? Jeste, izgleda da se onesvestila. Uspeli smo, a sada brzo da zgrabimo kartu. Žao mi je, suviše ste spori. Hej, zaslužili smo tu kartu pošteno. Platit će li za to što sam učinio Amy? Dino, napad! Hajde, parazoloropuste! Ubite! Hajde, Spino, treba nam pomoć. Metalno krilo! Da im naplatimo za sve! Tako je! Da, bravo! Jadni moj Spino, pusti me na miru. Pusti me na miru, prestani da me pljucaš. Hej, Amy! Bezbedna si, sada je sve gotovo. Gde je Hana? Jofocefalus je... Ne brini, dobro je. Sigurna sam da nije povređena. To je dobro. Da li znate gde je otišao? Otišao je na jedno mesto gde može da bude sam sa svojim drugovima. Kakvo olakšanje. Za njega. Ali to znači da sam ja opet sama. Grešiš, imaš... mene. Stvarno, Zira? Da. Kako mi je drago. Slušajte svi. Da rezimiramo šta smo sve videli danas u pećini. Šta smo sve videli? Stene, stalagmite, onda smo ručali i to je sve. Jeste li shvatili? Sve ostalo treba da izbrišete iz pamćenja, isto kao što bi Mišelin posao bio izbrisan ako bi neko od vas rekao nešto o dinosaurusima. Ko može da mi kaže šta je stalagmit? Hej, našla si guštera! U stvari, on je našao mene. Samo se potrudi da ne primi puno ultravioletnog zračenja. Zagraj ga pomoću grejača i svakog dana ga prskaj vodom. Baš voli guštere, zar ne? Važno je samo da je mnogo srećnija nego pre. Pa naravno, svakome je potreban prijatelj. Hvala na savetu, Riz. O, nema na čemu. Pa Amy, jesi li razmislila kako ćeš ga nazvati? O, da. Upoznajte Hanu treću.
Sada možemo da dodamo Juofocefalusa u našu kolekciju. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah. The past is in the present. Time been twisted upside down. These fossils are colossal. Only one